uzimaj bagru. Udri! Jače to. Baš jače, ajde. Bravo. Ajde, Idemo daj jedan to. po jedan, sledeći. Idemo. Evo, 4-1. Svirajte. Još 5, 1 i 2. Stegni zube. 3, 4, 5. Ostavi drugom. Ajmo. Ajmo. Tako je. 2. Pazi sklop. 3, 4. To je eksplozivni. 5, To, 6. bilo, Bravo. Diši. Drugom stranom. Bravo. Da se puši. Tako je. Ajmo, drugi žile. Tako je. Tako je, ekskluzivno. Ajde. Diši više. A možete i jednom rukom ovako. Znači ovako, ajde. Znači jednom rukom. Ajmo. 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 To je cilj brzo da radiš, a? Da pukne. Mora da je pocepamo za 10 dana. Ovo. Pa onda ovo. Tor, Bog grom.